Evo, druga pobjeda nad Zvezdom u relativno kratkom vremenskom periodu. Podigli ste se posle smene trenera. Da, dobro, druga pobjeda što je bila, to je bilo polufinale kupa, tako da je ono važna pobjeda za nas. Ali nema vremena da je slavimo, sa igramo protiv mega vizure, tako da mega lakše tako da se čekao još jedan teško utakmicu. Bio si među najmotivisanijima i slavio si burno i tako to. Vidimo si jedan ono, neki pogled, igru, mislim igru pogledom, pogledom onako sa nekim, sa protivničkim navijačima. No, to je jedan trenutku. Igre, tako da, obožavam igre, ništa lično. Koliko vam znači Džikić od kako je došao? Znači kako vas je tako podikao? Sad smo poboljšali igru da igramo sa više energije, tako da dosta nam znači da smo dobili 5-6 utakmica, idemo samo na gore. Šta očekuješ sad u finalu? Pa idemo na pobedu, naravno. I za kraj, Čajri je mesto gde novac gubi vrednost.